U galeriji Čedomir Krstić 2. jula biće otvorena posthumna izložba Aleksandra Cenića, akademskog slikara iz Pirota. Posle izložbe galerija će dobiti još jedan, sedmi po redu legat, najavljuje direktorka galerije Radmila Vlatković. Inače je učesnik majskih izložbi i uvek se odazivao kada je u pitanju Pirot, njegov rodni grad. On je inače u Pančevu, živao je na relaciji Beograd-Pančevo, umro je u Pančevu. I porodica njegova želi da ustupi galeriji još jedan legat, tako da ćemo tom prilikom otvaranja potpisati i ugovor o poklonu Aleksandra Cenića. Mislim da će to biti zanimljivo svakako zato što su u pitanju vrlo kvalitetne slike u tehnici ulja i vidjet će se ta njegova likovna poetika. Osim ove izložbe, bit će organizovane brojne likovne i vajarske radionice i promocije. Imaćemo vrlo zanimljivu i kvalitetnu izložbu crteža Ljubodraga Jankovića Jaleta. To je retrospektiva njegovih crteža i očekujemo zaista publiku na tim izložbama. U međuvremenu bit će neke radionice sa decom, nešto sa, imamo u najavi i neku vajarsku radionicu i likovnu. Znači, dešavanja će biti i na prostoru ispred galerije i u samoj galeriji, jer to je, s obzirom da je lokacija galerije takva, uvek ima publike i trudimo se da to uvek bude živo. Imaćemo i promociju jedne knjige, bit će možda u najavi i neko muzičko-poetsko veče. Galerija Čedomir Krstić raspisala je konkurs za samostalne autorske i grupne izložbe kao i za umetničke projekte za izlagačku sezonu 2022. godine. Konkurs je namenjen diplomiranim likovnim i vizuelnim umetnicima koji u prethodnih 5 godina nisu izlagali u Pirotu i istoričarima umetnosti za autorske projekte iz oblasti savremene umetnosti. Dostavljene prijeve razmatraće Umetnički savet galerije, a rezultati će biti objavljeni na sajtu galerije. Konkurs je otvoren do 20. avgusta.